Veoma smo nestrpljivi u iščekivanju prvenstva. Prvenstvo nam počinje 7. marta. Atmosfera u ekipi vrhunska. Mislim ćemo se pojačati sa par igrača koji su sad priključeni prvom timu. Sad su se vratili sa priprema iz Turske. Oni će nam veoma značiti u nastavku šampionata. I iskreno vala bi da ostvarimo opstanak u ligi. Mindennapon edzésünk vasárnap, és naponta kettő edzésünk van, délelőtt meg délután, és kicsit fáradtak vagyunk azért, mert kicsit sok néha, de attól függetlenül nagyon várjuk a bajnokságot és hogy játsszuk a mérkőzéseket. Počeli smo pripreme pre 3,5 nedelje, iza nas je dobrih 25 dana rada, atmosfera je jako dobra, radni ambijent izvanredan, momci se trude, rade, ima problema iz razloga šest omladinaca je priključeno seniorskom pogonu i bili su s njima na pripreme u Antaliji, a ove dve selekcije, mlađa i starija omladinska, su spojene iz razloga što imamo jedan broj povređenih igrača, jedan broj bolesnih i onda nam je lakša varijanta da radimo zajedno okupljeni u jednoj grupi da bismo mogli da planirane treninge sprovedemo kvalitetno. Za sada smo imali jednu pripremnu utakmicu, bili smo protiv omladinaca na Puškaš akademiji u Felčutu, izgubili smo utakmicu 4-1. Bolji su oni od nas, ali ne u toj meri, rezultat je prevelik. Dobro smo se oduprli s obzirom da nam je šest bitnih igrača priključeno seniorskom pogonu, pa smo pomalo oslabljeni bili na toj utakmici protiv Puškaša.